ima da se kaže o Bobu Sapu. Bivši NFL igrač, dakle američki fudbal u nogama, a šta je u glavi vidjet ćemo, mišići su tu, gde se zaleteo Bob Sapp. Krenuo je da pakuje Ray Sefo u oči i povrće. Ray Sefo, ništa nije naravno jasno Ray Sefo, šta to radi Bob Sapp. Ovoga čak nije bilo ni u NFL-u, naravno žuti karton za Amerikanca, a Bob Sapp je zaista čudo od čoveka, 2 metra visine, 180 kilograma je težak. Iz NFL-a prešao u profesionalno rvanje, rođen 1974. godine, Bob Sapp. Sa druge strane, Ray Sefo već iskusan, ima 8 godina iskustva do ovog meča. Radi se o višestrukom šampionu, finalista svetskog Grand Prix-a 2000. godine. Kickboks šampion u krstareće kategoriji 95. i 96. čuveni Sugarfoot Sefo. Bob Sapp zaista nema nikakvu tehniku, ali kakva je ovo masa, neverovatno. Saterao je Ray Sefo ugao. E, ovo je šampion, pogledajte Ray Sefoa. Potpuno se izmorio Bob Sapp, usput i povredio. Ko izleti iz ringa, izletiće u prvoj rundi. Ko preživi, pričaće Ray Sefo, za sada uspeva da opstane. Da vidimo šta se ovde desilo. Nije, rekao bih, bilo udarca. Ili jeste, ali tamo gde ne treba. Nije se ovome nadao Ray Sefo, ali mnogo je mnogo iskusniji od Boba Sappa Ray Sefo i naravno tehnički potkovani, ali o tome ne treba ni pričati. Uf, koleno je palo tamo gde ne treba. Eto dokaza da su određena područja bez obzira na veličinu protivnika podjednako osetljiva. Ray Sefo smišlja taktiku kako da prekine to srljenje Boba Sappa. Odmara se na podu Bob Sapp. Sudija Kahoda pomaže
Sapu da se pridigne. Kako je samo u trenutku izleteo Ray Sefo iz garda. Ne zna više kako, čime udara. Bob Sapp do ovog meča izgubio od Remija Bunjaskog, Mirka Krokapa i Nakasakoa. Hoće li se oporaviti više Bob Sapp? Izraz lica Boba Sapa sve govori, ali mislim da je ovde Bob Sapp više u razmišljenju što više da se odmori. Pravi je showman Bob Sapp. Ne želi Ray Sefo ništa osim da pošalje Boba Sapa na pod. Kreće nastavak meča. Kako je sašio levi kroše Ray Sefo. Kako je dobro pogodio Ray Sefo Boba Sapa. Pogodio je Boba Sapa, bilo je ovo za brojanje, ali sudija Kahoda ne želi da da prednost Reju Sefu u ovom trenutku u rundi koja je u najmanju ruku čudna po svemu što vidimo. Ovo je situacija koju je čekao Ray Sefo. Gledajte čoveka od 2 metra koji se savio na 1,50 m, skupio. Ipak je za K1 ring potrebno nešto više od veličine. Potrebno je srce. ...60 sekundi ima Bob Sapp da se oporavi, ali ja mislim da on već sada ne zna gde je od umora. Detalji iz prve runde, a evo i finiša druge, odnosno, pardon, sve je to bila prva runda, kolika je bila pauza zbog niskog udarca, već sam i zaboravio da se radi o jednoj trominutnoj rundi. Sluša Bob Sapp, ali mislim da više ništa ne čuje. Jedva ustaje Bob Sapp. Ray Sefo u mnogo boljoj poziciji sada. ...odnim sekundama nešto da uradi, jer za toliko samo ima snage, ali zna Ray Sefo to. Ne može Bob Sapp više ni da diše. Sve što treba da uradi je da spusti ruke i primi udarac. I evo brojanja. Bob Sapp se pretvorio u gomilu ničega.
I to je bilo to što se tiče Boba Sapa